evo, danas je dobio ovaj dečkić prvi tu neku sogezmu, kako zove taj lek koji košta 3 miliona, dobio ga je u Srbiji. Dobit će 5, 8, možda ih ima 10, 15, otkud ja znam. Ja mogu da ga tretiram kao humanog, ako mi nemamo, pa od onoga što imamo, eto, dali smo, izlečili tih 36 koji bi inače umrli. Ali ako si ti lud da daješ milijardu za nacionalni stadion, a nemaš 20 miliona za cističnu fibrozu, to je, misli, ta slika i to je taj moral Crvene zvezde. Oni su se navikli na to, sve je njihovo, zato što nam se može, sudije, ovo, ono, levo, desno. Mislim, ti pogledaš sad, onog Rusa, što su doveli, nekog Pruceva, dečka hoće da sad, oni dovode igrače, sad će, on, sad se svađaju s njim, on hoće da ga zajme u OFKA Beograd. Mlada nada, legenda ruskog futbala, ovo, ono, kupili ga za pare, ovamo, onamo, sad ga ubeđuju, neće da ide da igra za OFKA Beograd. Oni dovedu strance i ne znaju šta će s njim i onda ih ostavi. Mislim, to je prosto bahaćenje, neviđeno i tako dalje. I to je ta priča. Zvezda, 76 miliona evra 1. januara je iskazala dugove. Sve pare koje će zaraditi u Ligi šampiona potrošila je već. Imala je pozajmicu od fantomske firme za 10 miliona evra u februaru mesecu da je založila prihode od Lige šampiona. Da vrati 12,5 valjda. A na početku će dobiti, mislim, 28 miliona plus milion, ajde kažemo 30 miliona u startu, sve i da igra ono celu jesen i da prezimi, znači 40 miliona u vrh glave može izvući iz Lige šampiona. A 45 miliona evra prošle godine, ovaj budžet rashoda će biti veći ove godine nego prethodne. Oni su prošle godine, kad su igrali Ligu Evrope, potrošili 45 miliona po finansijskom izveštaju. O čemu mi pričamo? I sad ja treba da dođem i da kažem, ja ne dozvoljavam to ni u košarkaškom klubu Partizan. Mislim, ja meni nije drago da Partizan bude pretvoren u neki klub koji liči na Zvezdu. Ja jedino u šta verujem i da kad sve ovo se bude slomilo, da ta Željko Obradović sa tom nekom svojom gravitacijom, sa novcem koji je zaradio, sa ljudima koje zna, pa taj neki iz Nordeusa koji se tamo vrzma, vlasnik i tako dalje, Partizanovac i ovamo, onamo, da će u nekom trenutku oni, te svinjarije Ostoja Mijailovića, kad to dođe i implodira potpuno, biti u stanju da servisiraju, da spreče raspad kluba. Iskreno, moja jedina neka vera, zbog čega ja mislim da će ovo na kraju da bude možda dobro za Partizan, da će ti ljudi na kraju da spreče ovo. Ali Ostoje Milović, što do njega stoji, on čovek radi, on samo dinamit nije stavio pod Partizan. Da ti vodiš jedan klub 7 godina, mu ne plaćaš porez, da skupjaš pare od navijača, da plaćaš porez i ne platiš porez. Da objasnimo gledalcima, to što Ostoje Milović ne plaća porez, to je naše hodanje po dasci, kao što su gusari radili nekada. U jednom trenutku Partizan će pasti. Da je on zvezdaš, on bi bio Ostoja Mađija. To mu se računa kao plus. Tako da to neplaćanje poreza kod nas je detonator za Partizan. Pa zato što Partizanu Mađija može da mu se 5 godina ne zakazuje suđenje i da bude nevin. Kao Severin. A sudija koja ga oslobađa je zapravo sudija koji je u nadzornom odboru Crvene zvezde. Predsednik suda je predsednik nadzornog odbora. To je sud partije već. Znači, to nema... Evo sad je podneo ostavku, ali posle procesa. Posle procesa. To je to. Tako da, nema mi šta tu da pričamo. Partizan nema taj status. Je to sad, da kažemo, neko moralno čistunstvo, neko naše, pa se mi sad zgražavamo, a o... Realnost života je da Partizan nema tu vrstu u ovakvoj vlasti posebno kredita da bude mađija. Vučić želi da Partizan ne postoji. Pa vidite, Partizanov mali uspeh oko njega nervira. I mi se igramo glavom. Mi pravimo neke gubitke pod kojima je Zvezda u košarci se ugasila. Zezamo do dan danas UPPR, Zvezda, ovo nije ta Zvezda, ovo je FMP, ovamo, onamo, za dugove koji su manji od ovoga što je Ostoje Milović napravio. Kako objašnjavate onda dolazak svih tih igrača koji su plaćeni, evo gledam onaj podcast A1 ili već podcast Inkubator, koji kaže... Ovo je nevjerovatno što se dešava u Srbiji, mi smo svetlosnim godinama iza
srpske košarke, oni su u rangu Reala, dive nam se faktički, pa ste Hrvatska koja ima... Pa ono... dive nam se, ali ja govorim sad, znači... Ali to je hodanje po dasci. Jest, eto, znači, sad ćeš ti... Jer ni ja ne mogu da shvatim ovakva država s ovakvom inflacijom, s ovakvim standardom, da vi, na primjer, jednog, ne znam, Kampaca platite 3 miliona, da Partizan sprema Mirotiću platu, ne znam nija koliku, 2-3 miliona. Ja sam iznenađen, koliko god to prija... Ne prija mi uopšte. Koliko god to prija, ne vidim finansijsku podlogu svega toga. Meni jedino što stoji, to je to, ta shadow, ta neka, u senci financije, ako Željko Obradović na to nije mislio, iako on misli da će ovo da dozvoli ovome šarlatanu iz Čačka, da nastavi ovo, da zakopava ovako i kada implodira da slegne ramenima i da ode. Mislim, Željko Obradović će postati rodonačelnik nestanka košarkaškog kluba Partizan, ja ne verujem da je na to spreman. Mislite, saučesnik? Ono, ispašće na kraju rodonačelnik. Da je on bio leđa iza kojih je dozvolio jednom Đilkošu Seoskom da nas zakopa i da nas sahrani i da ugasi. Ja ne mogu da u to verujem. Nije. Znači, Željko Obradović je došao da uzme titulu sa Partizanom i ja mislim da postoji tu, ja ne govorim ništa što znam, nego prosto očigledno sa ovim napadima režima koji su sledili tokom ove prethodne sezone i svim ostalim, očigledno je određeni deo novca tu počeo da dolazi mimo države. Što kroz ove ulaznice, što kroz ovako, onako, znači, ja mislim da to možda bude neko objašnjenje. Te pare opet za čoveka koji je prodao, ne znam, firmu za milijardu ili ko zna koliko, nisu neke. Nisu te pare u košarci neke pare. Generalno. Ako je on izvor. Ako je on izvor. Ako je neki drugi. Ali ja govorim, on ih zna toliko i on ih vodi oko sebe toliko, mislim, jednostavno, pocenjuje Vučić njega. I sad ovo preko ovih Partizanovih izdajnika, ovo pljuvanje po njemu, pa preko Anđusa, pa preko jutarnjih programa, taj neuspeli abortus, pokušaj da se napravi javno mnjenje protiv njega. Preko ljudi pod njegovom kontrolom, koji su kao ovo, ono, levo. Gde je Zvezda uzela prvenstvo Srbije i kup, a do ABA lige Željko nije uzao ništa. I sada je Zvezdina sezona uspešnija. Ne trofej, Željko Obradović uzao jedan trofej od 6. Znači, ali nema veze, to je samo laganje. Jeste, ali bukvalno samo laganje. Ja ne razumem njihovu sposobnost. Poenta ovoga o čemu ja sad ovde pričam sa košarkom je Ostojan Milović je vojnik partije koji radio sve što može da Partizan ne postoji.